Ljudi, ovdje je Johnny, ja na Crna Planina, zapratite me sve na YouTube, već je link u opisu, zapratite me i na TikToku, vi to znate ko me već pratite, isto sve kao i na YouTube, Johnny na Crna Planina, i bacamo se na video. Ovo će biti kao neki mali vlogić, tu smo tako, eto, kutiju drveća, vidite, to je moja zgrada. Ej, da, pitajte se odakle mi ove predobljene očare. Ove očare sam dobio na trafici danas. Sprite, svima reklamirajte. Kogod li želi, može mi reklamirati. Ej, i sad ću, namjerno sam ostavio etiketu, da se vidite da su nove. I s njima ćemo mor, ne znam, nastaviti, s njima ćemo mor. Ima smo ovako neko kao mali, mali vlogić u nasada. E, i sad se bacam na video, sam da stavim na očare. Znam kad da ismijesim, znam sad kjetu, ali sam stavio da se videa su novi. Ovo je kao neki mali vlogić u videu. I što mi već pratite, izgledaj ste gledali prošli video. Znate da sam pojem novu kameru, sad snimam sa telefonom kojim je samo za YouTube. Ja imam ovako običan, ovim je samo za YouTube. I idemo na video. I evo nas, stigli smo. Trenutno smo na bedenu, ovo svi zovu beden. Samo Alica. Sad ću vam pokažem, ovo je kao neki mali vlogić mog naselja. Vidite ovdje moju majicu, dobro je, s onim pomerajućim očima. Kad ja mrdnem, mrdne se mi oni. I sad ću vam pokažem ličić. Tu je i kanal i tamo su još par kuća. Moram skinam naočare, ne ide vas baš najbolje, izvinite. Ali vidite vi koliko je to visoko. Dajno ću skačem, ali ne mogu sad samo s telefonom. Ali pokušat ću, zavisi kako, evo, može, ako ovaj video stigne do 4 lajkova, skačemo odavde, obojemo i naočare predobre. Ma, možda ja skočim i ovako i onako, vidjet ćemo, uzem ja kako se držim na litici, baš je teško inače. I ne znam što još mogu vam pokažem, imamo pekaru, imamo i trafiku tamo, sad ću onda vam pokažem. Sad ću dođemo do tamo. Ok, vidite. I evo nas, nismo došli do trafike i ni do pekare, ali smo htjeli vam pokažemo i gledeš. Tu je jedan dečak od Ljaške. I ovo je klackalica. Malo je pokinalo igrati šta nema veze. I ovako kada se ignem na njemu. Vidite, tamo u nas, ne? Sad ću da vam... I sad ću da vam pokažem ovaj tobogan. Evo ga tobogan. Stigli smo tu, sad možemo da se popnemo. Ovo sam ja kao se penjem. Skropno sam pao, ali ne novice. Vidite, zeleni je baš visok, mogu da skočem ako hoćete. Ali, ako ovaj video stigne do 3 lajka, skačem i od tamo i odavde. Odavde. Baš je dobro. Inače, sad vam možda pokažem pekara. Ako se sklone ljudi. I ljudi jedno je tamo pekare. Ne znam da li vidite tamo kod ljudi. Sad ćemo se približiti, tu je trafika i pekara. Malo smo dalje, pošto ima dosta videa. Mislim da se što će svi tražiti, ja se slikamo. Šalim se naravno, sad ću da dođem. I evo nas kod pekara. I evo nas, stigli smo do pekare, vidite tu da su tih lajvovica. Ne, tu smo odmah pored. Sad vam pokažem možda i trafiku i evo nas kod trafike. I zemljško trafike, tu smo blizu, knjez Miloš. I vraćamo se.
tamo kod bedema, što sam rekao, to zame, tu od pekara. E, tu sad se vraćamo ili kod igrališta ili kod bedema, sad ćemo ići i vidimo se kad dođemo do bedema. I evo nas trenutno tu kod Tamburana i idemo sad do bedema. Inače, ja mi baš da vam govorim koje sam u nasilju, da ne bi nas više marali doći ću ti na hoće i da me ne bi smarali oko slikanja, ali naravno ako se sretnemo, tražite sliku ako hoćete. Ako me gledate i ako me puštate, ja neću kod bedema, tu imamo i frizer, a sam što ću vam pokažiti kod tu sam kod stepenica i pokažem a naš kod frizer, a tu je frizer, vidite tamo dole tu frizer, a ovdje su stepenice, tu je frizer, tu ide su tamo vrata, ne znam da li vidite. Imamo da tu je to baš ne znam da se pokažem, ali tu je moj kontent, tamo da su kontejneri, tu je i moj kontent. Nice. I javljam se kad stignem kod bedema. Javljam nas ljudi, penjemo se. Au, pa sam na gružu. Ne, no hate. No homo. Ovi da će trajati oko 7-8 minuta, 7,5. I evo nas. Stigli smo. Dobro smo tamo neki sigali. I pomerili smo se da nam ne smetaju. Stvari može spomenemo. Vjerojatno nećemo. Ali moguće. E, tamo je kanal, ništa posebno, neke kuće. Ja živim u zgradi. Ali lajkujte ovaj video ako želite da vam pokažem moje papagaje. I da, vjerojatno će sutra ili danas nastavit će se možda serijal da li košarka ili futbol, part 2. Part 1 je mojeg nasaja, on traje oko 8-7 minuta. Ne znam, korona inače. I za sve ću i da za časko. I evo nas ljudi, ovdje smo opet, nisam, za sve se vidjeli pa gledam da čeka. Došla je eto. Sad ću da idem tamo, kod onog punjaka. Vjerovatno tu bude negdje. I ja vam se kada stigne. I evo nas ljudi, tu smo kod šahta, kao što vidite. Evo da li dobro vidite pošto sunce. Ja moram da stavim svoje oelične slike. Pišite u komentarima ako se sviđaju ove slike. I zapratite me na TikToku gdje možete da podijere ako se vam već. Još malo do kod kraja videa možda budu padali na šurići. Vjerovatno će ovdje kraj. Možda sve ćemo još oko 2 minute. I da idemo u promo. I to je najde naselja gdje se bio prošli video. I danas ljudi, to je bilo to od naš klipa. Lajkujte i sabojte se ko...